I pozdrav svima ljudi, evo smo u ovoj epizodi, danas igramo jednu novu igricu, Plants vs. Zombies, vidio sam da je jako dobra. I onda sam odlučio i ja da je zaigram. Evo vidite, ljudi sad nešto, ne znam, što se dešava. Kosta, obuća. Pižam se. Jel, nešto? O? Šta sad? Dobro, dobro. Kust. Dobro. Ajdemo. Odmah u igra. Šta? Misiju. Ok. Ja sam. Zombi igraju. Ma daj brate, kad nisam ništa stavio. Ja, sad nisam, ne brate, ne treba da se... Ono... Znam šta je, treba da se klikne, evo. Sad? I stavit ću to. I ajde. Zombi trikovi. Dobro, koje trikove radi? Ode, nije ga se zamrzla. Ode. Zobitno. One play. Kuk. Stavi. Ajde. Ok, sad fajta. Ajde. Šta je to? Tu. Reklami sa ovom vakcinom. I ide ovo ovde. Ovo ćemo ovo. Ovo ima dalje, to je lepo, da. Evo ti.
Ljudi, ja sam glavno ubio tog zombija. Sve. Hvala ti, brate. Koliko ga imamo? 100. Ja imam tike. Gdje je moj? Evo ti je malo. Ako sve ću oduzmi. Niko neću da stavite. O, nije ne. O, moža. Ne znam što sam. Evo. Evo. Nemoj da gutaš se sve. Ej, oči te boli toga, ajde gos. Čuti snima. Ok, vidim da otvorim ovo. Tako on je, ima tamo i kukurozi, vidim. Imam peku. Ajde. Hajdemo. Sad ću hekljom svojim robotom. Sad je ovaj cvetić, nije više onaj koji je bio. Tako, zato, roze. Kolim neki jedan, neki pesma. Ima? Tako bi mogli, ali mi što puta smo nekako dolazili, tije punice slikama.
Ništa, to kao da i nemamo, bre. Ma jo. Pa to svaki ima za čast. Ko na fleškama ima, to ništa. To da. Ja pravila natrijum dešenu kod nečega. Pa. Zabelažen je neki trenutak u čamac njih kurica, da smo bili na svakom već deku. Ajde ovo, da smo bili. Bili mali pokosti. Le. Čekaj, 98. Mi još ima 7 godina pokosti. Ovaj pa ima manje, 6 godina. Ovo je ta budla vjeba, potrebna. Dođu na velika paprika. Tako. Ajde. Evo. Imaš nešto slatko. A što ti se je? I mele. Na koje? Na? Hoće? Šta? Džem, ti ne maš. Čekaj. Ne neki ću pao zašto to. Možda mi smanji pom deo. Šta ti sjeni? To što ima slatko. Nego ne kupim rami za kutinu. Što ima slatko? Pa to ima. Au? Hoćeš džem na polu? Ne mu dedeš pao. Se jedem liš. Bomboni si polu. Mm. Gdje si to popio? Od toga leta prego za prego da pođu školu. A ovaj će nije se još neće ne da se zanimati. Odra se? Od šlani? Od šlani? Šta? To mora da je krivica slika aparat. Ko? Da, slušamo sam to ovdje. Da, kaj podlazim. Ne, mogu se sjetiti. U koji trenutak više me uši bilo. Te grebe, da ti stavim ovako. Redim, ja? Možda? O, dakle ova? Pa nova. Pa nema ništa još sad s te nove. A, on je ovako, ona ti dobro da nosiš ovo prvo na malo. Da, i ko će nešto slatko redim? Slatko. Šta ima? A ima pekmeza, ćeš pekmeza. A što ko će, ko će, ko će, ko će se, što ko će imati? Hoćeš pekmeza na koje, da? A što si ima? A što ima slatko? Slatko? Aaa, hoćeš tortu ili hoćeš čokoladu? Torta. Ima neki dijamant još, osta. Pa nemajmo ovaj jedan... Pa ti si napisao sad, da si ti sliku, možeš, da ono si pisao, onda si ti sliku. Ne. Ajde, fajte. Hoćeš ti da jedeš ili, ili mama da se hrani? Jedeš sam, ajde sam. Ko će da me hrani neko? Evo ja ću, evo ali daj. Evo ti ovo je... Mama, dijaman. Što ćeš tu? Ali ajde ostavi više ovo. Te. Sviđa ti se, a? Kako dobro. Dobro. Dobro.
Kako da? Da je čokolade? Pošto je ti slano. Kako dobro bi je mene. Slikaš aparata i pošalješ VIP? Da, VIP. Pa ja sam puno starih slika, oni mogu lepo da se urede, pa da bateš, slikaš i onda program ovaj. I neke te oštećenje ne možeš da... Ja sam obrazužila, to je pukla kresta, lupa, subscribe, i to pogledat ću i čao.